Zime neće biti zime za građane Srbije. Vlada se ovaj put spremila za gasnu krizu. Iako je Vladimir Putin upozorio Evropsku uniju da Ukrajina neće imati novca da plati gas i da je moguća još jedna gasna kriza, ovo ne brine nadležnog ministra Petra Škundrića. Po njegovim rečima grejećemo se čak i u slučaju nestašice gasa. Ja se nadam da se neće ponoviti, a ukoliko bi se ponovilo, Srbija je znatno spremnija nego što je to bilo u prošloj zimskoj sezoni. Ministar Škundrić je izneo i konkretne brojke. Kako kaže, Srbija raspolaže sa više od 200 miliona kubnih metara gasa u skladištu Banatski dvor, 200 miliona je obezbeđeno iz skladišta u Mađarskoj, a računa se i na 5 miliona kubika gasa koliko naša zemlja dnevno proizvodi. To su količine koje bi u slučaju nekog kriznog trenutka bile dovoljne da obezbede potrebe, sve potrebe u grejanju, sve posebne potrebe, a verovatno i najveći deo industrije bi mogao da radi. Koliko dana? Pa vi možete da izračunate. Ovo što sam ja rekao treba da omogući 2 meseca funkcionisanja u nekim redukovanijim malo prilikama. Država će početi da gradi skladišta za naftu. Vlada Srbije je donela uredbu u kojem se povećava obavezna rezerva nafte za minimum 90 dana. Za tu količinu Srbija će morati da pripremi 3 skladišta. Skladište u Požegi je već obnovljeno, a u naredne 2 godine trebalo bi da bude obnovljeno i skladište nafte u Smederovu, dok će se u Prahovu graditi novo.